Bojana Milkovski, Miroslav Antić, Nepovratna pesma. Nikad nemoj da se vraćaš kad već jednom u svet krećeš. Nemoj da mi nešto petljaš, nemoj da mi hoćeš, nećeš. I ja bežim bez povratka, nikad neću unatrag. Šta ti znači staro sunce, stare staze, stari prag? To je ono sa čim može da se pati. To je ono čemu možeš srce dati. Ali ako se ikad vratiš, moraš znati. Tu ćeš stati i ostati. Očima se u svet trči. Glavom rije mlako veče. Od reke se dete uči ka morima da poteče. Od zvezde se dete uči, da zapara nebo sjajem. I od truma da se muči i vijuga za beskrajem. Opasno je kao zmija, opasno je kao metak. Kad u meni večno klija i čarlija moj početak. A meni se u svet srlja, stisnem srce i zažmurim. Al kad pođem, neću stati, jer jedino znam da žurim. Ne znam kuda, ne znam zašto. Ne znam šta se tamo skriva. Znam jedino da ne mogu. Tu gde, kako pružim nogu, vezuje me odmah neko. Se uzdava i potkiva. Opasno je kao munja, opasno je kao metak. Kad u meni večno kunja i muči me moj početak. Zato bežim, trčim, tražim, stvaram zoru kad je veče. Nek od mene život uči i da tepa i da teče. Ja sam tako neko čudo što ne ume ništa malo. Pa kad krenem, krenem ludo, nestrpljivo, radoznalo. Ne znam tamo šta me čeka, u maglama iz daleka. Ali ako se i pozlatim, ili sve teško, gorko platim, ja ću uvek samo napred. Nikad neću da se vratim.